Jeste u toku ima jedan prolaz je bio, čak i kad dođe do poplave u Dečanskoj ulici. Ljudi pišu peticiju, čovek je valjda kupio od grada i sad traže da se to rešava. Isto tako. Da, jesam, u Dečanskoj ulici, između Dečanske i Ikea. Tu gde je doktor Bojkić? Da, znam, ali čovek je kupio deo male parcele koje je bila ruglo potpuno. Tamo je bilo svašta. Svašta je bilo. Dobro, je to legalno? Jeste, potpuno legalno čovek kupio.